Vozi. Bravo, Ege. Desno, desno. Svaki skok. Bravo, vozi. Pazi desno. Bravo, Neco. Bravo, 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 Neco. Hoćeš izvinuti? Bravo, bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Ja mislim dobro. Faul, ne znam što je bilo. Ajde, ja sam Uzman. Nemo. Pazi šut jedan. Odmah tu stisniš. Pođi ti, igraj ti. To, idi. Sredina. Bravo, dole. Još jedan, još ti. Znate, mora je baciš ranije, ne možeš da je nosiš. Oj,